Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju U središtu. Večerašnja tema posvećena je kampanji 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Moja večerašnja gošća je Vesna Ristović iz Udruženja Fenomena iz Kraljeva. Dobroveče i dobrodošli. Hvala, hvala što ste nas pozvali u vašu emisiju. Vesna, pre svega da kažemo malo, eto i ako već govorimo o nasilju nad ženama, zapravo šta kaže statistika za ovu godinu? Znamo i da ima i smrtnih ishoda. Naravno, pre nego što započnemo, dakle, tim samo da kažemo da tih 16 dana aktivizma obuhvata period od 25. novembra do 10. decembra, kada je Međunarodni dan ljudskih prava, a i sami znamo da i ove godine, recimo, se obeležava 70 godina od primjene deklaracije o ljudskim pravima. I u toku tih 16 dana aktivizma obeležavamo i 1. decembar kao dan borbe protiv SIDA, 3. decembar je posvećen osobama sa invaliditetom, 6. decembar je dan femicida, veoma značajan u toj borbi protiv nasilja nad ženama, i kažem 10. decembar kao dan, Međunarodni dan ljudskih prava. Statistika, nažalost, nije ni malo, da kažemo, bela, niti je dobra, iz razloga što u posljednje 3 godine je ubijeno najmanje 100 žena u porodičnom ili partnerskom nasilju. Govorimo, naravno, o Srbiji. Statistika koju vodi zapravo Mreža žena protiv nasilja je ta koja ukazuje i da u ovoj godini je ubijeno najmanje 30 žena, s tim što je, recimo, 10 žena ubijeno baš u porodičnom okruženju, i uglavnom kao oružje je nasilnik koristio nož, što znači da je taj prostor u kome žena živi jako nebezbedan. I ono što je također vrlo značajno, treba napomenuti da su upravo ti nasilnici već višestruko osuđivani upravo po pitanju porodičnog nasilja. Što znači onog trenutka kada se zapravo vrati i kada, kažemo, odsluži taj neki deo kazne koji je dobio, on se vraća i nastavlja po starom. Za one koji ne znaju, ja verujem da su takvi retki. Da li postoji neki univerzalan profil kako nasilnika, tako i žrtve? Što je najgore, tu ne možemo da kažemo da je nasilnik onaj koji je ovakav ili onakav. Znači, nasilnik je podjednako i onaj koji je visoko obrazovan, i onaj koji živi u seoskoj ili u gradskoj sredini, i onaj koji ima različitu veru, ima različite modele ponašanja, zatim može da bude neko ko je veoma divan čovjek na ulici. I u onom trenutku kada kažemo za njega da je postao nasilnik, prosto se ljudi počude u momentu, jao, on je tako divna osoba. Dakle, mi ne možemo da prepoznamo tog nasilnika na ulici. Možemo da znamo za one koji su, recimo, već višestruko bili povratnici u tom pitanju. Što se žena tiče, te žene danas su podjednako sve žrtve porodičnog nasilja, potencijalne žrtve porodičnog nasilja, bez obzira čime se bave, bez obzira u kojoj sredini žive, bez obzira koji je njihov stepen obrazovanja, koje su vere, da li su osobe sa invaliditetom ili nisu. Podjednako su diskriminisane i podjednako su u riziku da budu ili već jesu u stvari osobe koje trpe nasilje. Svakako, kada govorimo o nasilju, ne smemo da zaboravimo da to nije isključivo porodična stvar. Dakle, svako od nas je dužan da prijavi nasilje ukoliko čuje. A često smo svedoci da komšija kaže, ma nije to moja stvar, neću da se mešam. Pa mi imamo, nažalost, te stereotipe. U stvari, ti stereotipi leže upravo u našem patrijarhalnom odnosu i u patrijarhalnom društvu u kome je balkanski tip muškarca neko ko mora da se poštuje. Znači, on je od rođenja naučen da bude on glavni, on muškarac. U onom trenutku, ako će neko da čuje buku iz susjednog stana, on sigurno neće, većina ljudi će uglavnom da zažmuri, da kaže, mene se to ne tiče, to nisu moja posla. Ne ulazim u tuđe živote. Upravo tu činimo jednu ogromnu grešku. Upravo tim našim ćutanjem, upravo tim našim zatvaranjem ušiju možemo u jednom trenutku da vidimo da smo možda nečiji život prokockali. A ako smo dovoljno humani ljudi i mora mnogo da radimo na sebi, da bismo mogli zapravo da budemo ti koji mogu da pomognu. I u onom trenutku, ako neko čuje buku iz drugog stana, dovoljno je da prijavi nadležnim policijskim organima. Izaći će policijska patrola koja će da utvrdi zapravo da li je i šta se u tom stanu desilo ili da li se dešava.
Kada smo već kod policije, samo jedno pitanje vezano upravo za pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova. Da li su oni obučeni kako u tim situacijama da reaguju? Da. Dakle, da li postoji neki poseban program što se tiče nasilja? Pazite, kada budemo kasnije možda i pomenuli i porodični zakon koji je prošle godine od 1. juna 2017. stupio na snagu i kada su postojali multisektorski timovi i kada postoje u stvari ti neki koordinacijeni odbori, govorit ćemo o tome da postoje u svakoj policijskoj upravi određeni broj policijskih službenika koji je zadužen i koji je obučen da može da interveniše u pravom smislu onda kada se nasilje dešava, kada neko poziva ili prijavlja nasilje. To ne znači da je senzibilisan. Mora da znamo dobro da ima onih stvari koje neki ljudi rade uglavnom da bi ih odradili. Znači, i pored toga što ima odgovarajuću obuku, vrlo je važno da zaista bude u toj priči potpuno posvećen, da bi zaista mogao i da pomogne onom kome je u tom trenutku vrlo važno i potrebno. Jasno da treba da poštuje i zakonsku regulativu, ali i kao čovjek mora tu da postupi ispravno. A ima li žrtava muškaraca? Da li su možda psihički zlostavljeni ili tako? Moguće je da i toga ima. Naše udruženje se prvenstveno bavi zapravo pažnjom prema ženama, odnosno bavi se nasiljem prema ženama. Sigurna sam da postoje i takvi slučajevi, da ima i onih žena koje su iz različitih razloga nasilne prema svom supružniku, partneru ili nekom muškarcu iz okoline. Ali kažem, to su neki slučajevi koji su vrlo, vrlo, vrlo retki, jer ćete u ostalom videti da uglavnom u zatvoru leže muškarci koji su zapravo bili nasilni ili su već ubili svoju partnerku ili suprugu, a da je veoma mali broj, gotovo neznatan broj žena koje su izvršile porodično nasilje. Pomenuli smo institucije, dakle, čini se svakako da je i nekada postojalo nasilje. Svedoci smo svega, ali čini se da danas nekako žene više imaju poverenje u institucije. Pa ko je tu, da kažemo, taj prvi akter koji kreće? Da li je to policija, da li je dom zdravlja, SOS telefon? Da, kada govorimo da je ranije postojalo nasilje, sigurno ga je uvek bilo. Mi nikada ne možemo da kažemo, ni dan danas prema nekim statistikama, ne možemo da zaključimo da li je bilo više nasilja, recimo, u istočnoj Srbiji ili u zapadnoj Srbiji, zato što u stvari ta naša baza podataka je potpuno još uvek nedostupna na pravi način, nemamo dovoljan broj svega toga. Ne znamo mi u ruralnoj sredini da li se desilo porodično nasilje i kako ga je, recimo, ta patrola koja je otišla kvalifikovala. Možda kao smrtni slučaj, možda kao smrt u određenom trenutku. Znači, danas recimo imamo još uvijek dva slučaja iz ovog koje govorim iz 2018. godine gdje se još uvijek vodi sudski spor da li je to bilo porodično nasilje ili nije. Znači, uvijek ga je bilo, ali je bilo prikriveno upravo tim momentom patrijarhata koji mi još uvijek negujemo. Ne možemo o tome da razgovaramo, o tome neće da se priča jer je to sramota za kuću, za porodicu, to je sramota i za državu. Pazite, država i ne ima neke instrumente, niti je nešto posebno senzibilisana prema ovom pitanju. Tako da, u stvari, kome žena da se obrati? Pazite, u momentu kada se dešava akutno nasilje, ona sigurno ne može u tom trenutku nikoga da pozove. Na našem telefonu se još nije dogodilo da je žena u trenutku kada je muž, da kažemo, juri ili u tom trenutku pokušava da izvrši nasilje sa smrtnim ishodom, ona sigurno neće biti u prilici da pozove. Pozvaće možda kasnije ili će pozvati kad se u tom trenutku nešto sve smiri. Pozvaće naš SOS telefon. Ukoliko ima velikih povreda, najbolje je prijaviti i ukoliko može prijaviti policiji. Policija je nadležna da izađe na lice mjesta, da izvrši uviđaj, da napravi zapisnik i da posle nakon toga postupa. Može se javiti, pazite, i zdravstvenom centru ukoliko su teške telesne povrede. Mnogo je nezgodno i veoma je važno da kažemo da žena u tom trenutku je uglavnom usamljena. U trenutku kada doživi taj moment nasilja je jako usamljena. Pitanje je da li može da dođe do telefona. Pitanje je da li ima svoj telefon. Jer ako živi u dugogodišnjem nasilju, pitanje je koliko je njen svet otvoren prema drugom svetu. Jer činjenica je da je nasilnik takav da će ženu zatvarati u tom delu da joj niko ne treba, da joj nisu potrebni prijatelji, da joj nisu potrebne drugarice, nije potrebna njena. On je njoj i otec i majka i brat i sestra i tako je izoluje zapravo od celog sistema
bez obzira čak i ako žena radi i ako ima recimo obavezu da se svakoga dana pojavlja na poslu, ona živi u takvoj vrsti straha da nije u stanju ni da se usudi, ni da se poželi, niti bilo kome da se javi na telefon. Njoj je potrebno mnogo pažnje i razumevanja, što ćemo kasnije govoriti kroz SOS telefon. Kažite mi, kakve su kazne za počinioce? Kako je to pravno regulisano? Od ove godine, zapravo od prošle godine, malo pre sam pomenula, je taj porodični zakon iz 2017. godine jasno definisao šta uraditi u slučajima nasilja u porodici. I porodični zakon u članu 198 i kaže da se sprovode hitne mere, gde je u stvari potrebno odmah iseliti nasilnika iz porodičnog okruženja u kome se nalaze, bez obzira da li je to njegovo vlasništvo ili nije. Recimo, može i meru zabrane prilaska žrtvi i može obe mere istovremeno zapravo da izrekne. Druga stvar je da on može, recimo, daljim sudskim sporom koji će kasnije proceniti zapravo javni tužilac da li treba nastaviti dalje sa tim sporom, vidjet će da li je potrebno da se taj nasilnik potpuno ili trajno ili na određeni vremenski period iseli iz porodice, bez obzira kažemo da li je to njegovo vlasništvo ili nije, da se useli žena koja najčešće ima i decu, veoma se često dešava da su deca te osobe koje sa strane posmatraju u stvari sve ono što se dešava, zapravo i one su učesnici u tom porodičnom nasilju. Znači, tu smo nekako, što se tog nekog zakona tiče, još uvek na nekom početku iz prostog razloga što od prošle godine, evo sada je to skoro godinu i po dana, još uvek nema nekog preslika stanja koliko je u stvari slučajeva koji su zapravo procesuirani, koliko je nasilnika kažnjeno, kojim merama, šta se dogodilo sa žrtvama itd. Dakle, to je ono što država još uvek nema i ne radi kroz taj proces. Kada o tome govorimo, ja bih voljela da se vratimo možda i na Istanbulsku konvenciju, koja je jako značajna, veoma, veoma značajna, i koja je zapravo je naša država, Republika Srbija, i potpisnica Istanbulske konvencije, koja u potpunosti, da ne kažem skoro potpuno, krši zapravo sve te zakonske članove koji postoje. Tamo, recimo, jasno i glasno stoji u Istanbulskoj konvenciji da je država potpisnica konvencije u obavezi da ima bazu podataka. Naša država dan danas nema. Ono što smo mi sada govorile o tom broju ubijenih žrtava je u stvari podatak koji Mreža žena protiv nasilja ima na svom sajtu i koja zapravo isključivo putem medijskih izveštaja dolazi do tih informacija. To je jedan korak. Ali pitanje je koliko je to zaista dovoljno. Da li su mediji stigli na vreme? Da li su mediji pravovremeno obavešteni? Vi znate da uvek ima i u tom momentu manipulacija. Znači da se možda i sami nazivi u kontekstu tih nekih izjava budu takvi da treba da se proda taj list, a nebitno je kako se žrtva osjeća i tu onda dođe i do dodatne, znači, viktimizacije žrtve, odnosno do dodatnog nasilja prema ženi koja je žrtva porodičnog nasilja. Također, Istanbulska konvencija je, recimo, ima u svojim zahtjevima i to da je potrebno da se, recimo, država finansijski podržava usluge koje rade određene nevladine organizacije ili bilo koje ustanove koje se bave pitanjem nasilja nad ženama. Ako kažemo da je, recimo, grad Kraljevo za godinu dana dao 70.000 dinara, pazite, 70.000 dinara na godišnjem nivou našem udruženju, da mi, recimo, finansiramo sve usluge koje imamo, šta vam to govori? Ste mogli da platite makar komunalije? Ne. Mi imamo uslugu, imamo zapravo podršku od organizacije Kvina koja nam je trenutno dala određena sredstva da bismo mogli da imamo određeni prostor da vršimo lične konsultacije i da dežuramo na SOS telefonu. Znači, to je nešto što je zaista veoma, veoma, da kažemo, prosto smešno. Dakle, ni to se ne poštuje, ne poštuje. To su neki od nekih zahteva zapravo koje Istanbulska konvencija zahteva i, znači, mi kršimo upravo tu konvenciju. Iako smo potpisnici. Nedavno sam imala priliku da čujem
službenicu hitne pomoći koja govori da kada izađu na lice mesta i udalje nasilnika, nasilnik i dalje ispoljava tu agresiju i zapravo dok ne ode i na psihijatriju i dok mu ne daju lekove, on se ne smiruje. Kako je to moguće? Verovatno je, ako kažemo u afektu, nije baš sve u afektu. Ne može toliko dugo da traje, zar ne? Da, pa ako kažemo u afektu, pazite, on ako stalno vrši nasilje, a uglavnom, malo pre sam pomenula, da su to uglavnom oni koji su povratnici iz tih nekih nasilnih situacija. Ono što je još veoma, da kažemo, i nezgodno, što još uvek nemamo, nama pravni sistem zapravo ne funkcioniše dobro. On će i dalje da preti i dalje će da vrši pritisak. On će pretiti možda i hitnoj službi, pretit će možda i recimo radnicima Centra za socijalni rad, ukoliko se nalaze tu, ili policiji. Ako je onda negde, da kažemo, već potpisan kao nasilnik, bukvalno ispada kao da mu je svejedno. I pazite, on se rađa u stvari sa tom mržnjom prema ženi. To je nešto što ima u sebi duboko i što se samo dograđuje tim patrijarhalnim vaspitanjem u kome se kaže da je on taj koji treba da bude glava kuće i on je taj koji mora da radi u kući što se njemu prohte, da je žena ta koja treba da izvršava slepo sva ta njegova naređenja. On se osjeća bahato upravo zbog toga. Ne kažem da nema alkoholičara, ne kažem da nema onih bivših povratnika iz ratnog okruženja. Mi imamo nesreću, nažalost, da godinama živimo u ratnom okruženju ili nam se zvecka oružjem. Mi smo u stalnom strahu da će nama neko nasilje da se desi, da će biti u porodici, na ulici, bilo gde. I onda, znači, to ima i onih koji su povratnici sa ratišta, imamo i ljudi koji su, recimo, lečeni, narkomani. Ali pazite, ja kažem i malo pre, vi imate veoma mirnog čoveka i samo na dan pot kaže, on je ubio suprugu. A je li ima onih koji su to možda videli od svojih roditelja? Sigurno da ima i tog nekog modela, porodičnog modela. Jer recimo ako dečak odrasta tako da posmatra kako otac tuče majku ili baku ili sestru, znači svejedno, neke pripadnice i ćerku možda kasnije, kasnije se kod njega stvara taj isti mehanizam koji je on u stvari primenjeni model gdje će on zapravo da radi isto to, jer to je njemu u glavi usađeno kao neko ponašanje koje je regularno i prihvatljivo i da on to tako može da radi. Mnogo mora da se radi sa mladima po tom pitanju. Mnogo. Bukvalno od predškolskog perioda. Stalno da se radi u stvari na senzibilisanju mladih ljudi, jer mi smo svesni činjenici i nedavna istraživanja su i pokazala, recimo, da trećina srednjoškolaca smatra da je devojka zaslužila da se za njom zviždir i obukla kratku suknju. Banalan primjer. Ili provokativno se obukla, provokativno se našminkala, treba, njoj treba zviždati, dobacivati na ulice. I to je, naravno, vrsta nasilja. Ako se vi osjećate neprijatno u tom trenutku, pa nije li to nasilje? Vi se u vašem udruženju gotovo svakodnevno susrećete sa žrtvama. Koji su najčešće razlozi zašto žrtva ostaje sa nasilnikom? Da, mi imamo žena koje godinama zovu. Znači, naš telefon intenzivno 11 godina radi i mi imamo i lične konsultacije. Znači, mi jedan dobar deo žena poznajemo lično. Naravno, svi su podaci anonimni iz razloga da bi ona bila bezbedna, a i volonterke mora da budu bezbedne. Nikada vi ne znate kada će taj nasilnik početi da ide iza vama zato što vi pomažete njegovoj partnerki ili supruzi. Različiti su razlozi, kažem, šta imamo ukorenjeno. Ekonomsku situaciju. Žena koja ne radi, ne zna gde će da ode. Mi imamo situaciju, znači zavisi na neki materijalno od svog muža. Imamo ženu koja trpi zbog dece. Ima žena koje se ne vraćaju jer njeni roditelji ne mogu da podnesu sramotu da se njihova ćerka vrati, razvede, će biti raspuštenica, bit će obeležena ona i onda će njihova porodica da trpi dodatnu neku viktimizaciju i dodatno etiketiranje zato što je ona tu. Mnoge žene, nažalost, vole svog nasilnika. To je onaj dulut točak na kontrole i moći, gde je zapravo sve vrste nasilja prema ženi su na neki način isprepletane. I ekonomsko, i emotivno, i psihološko, da je žena u nekom začaranom krugu, a znate onaj period medenog meseca. On će nju da pretuče, ona možda večeras nema gde da ode, on je nju možda isterao i možda je sedela pred kućom,
čitavu noć, da li zimsko vreme u spavačici, bosa, gola. Možda su i deca bila sa njom u tom trenutku. On je se, da kažem, smirio od tog svog trenutnog ludila, trenutnog, a nije trenutno trajno, je sigurno čim često radi. I ujutru će on njoj da počne sa periodom medenog meseca. On ju voli, on ju ne može, bez nje ne može da živi. On joj brani to i to zato što je ljubomoran jer je mnogo voli, da je ne voli, njemu bi bilo sve jedno. Mm-hmm. To se, da kažemo, vrši ta takozvana tortura jer on u njoj u glavu usađuje. Drugarice su ti neprijateljice. Kako ono, oni ti govore protiv mene, njima je krivo, one su ljubomore što ti ja imamo divan brak. Sutradan ćete taj isti par da vidite da se drži za ruku i šete kroz grad. Ali opet ne možemo da je osuđujemo. Znači, govorimo o tome, ali tu nema osuđivanja. Njoj je mnogo podrške potrebno. Šta ćemo sa ženama, recimo, koje su zdravstveno i psihički obolele? Znači, u fizičkom i psihičko-psihološkom smislu. Šećer, odnosno dijabetes, povišen krvni pritisak, jake glavobolje, slab vid, često recimo lomljenje kostiju usled tih nasilnih momenata. Što ćemo raditi sa ženom kojoj je recimo nasilnik gasio cigaretu na telu? Znači, kožna oboljenja. Da ne govorimo o tom strahu koji je duboko usađen u nju i ona, ako se u jednom trenutku i oslobodi, usudi da nešto kaže, ona je još uvek u onom periodu okretanja da li me ne vidi negde, jer svuda je u stvari on. Ima li tu depresije možda? Naravno, naravno, postoje žene. Nedavno smo imali neku obuku, karijerno vođenje za recimo osobe iz osjetljivih grupa koje recimo traže posao. Veoma je veoma teško ženi koja trpi različite vrste nasilja, a nije zaposlena, i da pronađe posao. Pazite, mi u institucijama imamo veoma duboko ukorenjene one patrijarhalne modele. Ko će da zaposli nju? Treba da dođe nasilnik tu da mi napravi skandal na poslu. Jedan od tipičnih banalnih primjera. Kako ću ja nju da zaposlim kad je ona pod lekovima? Niko nije pitao zbog čega je ona pod lekovima. Zašto je ona depresivna? Zašto ima, recimo, ide na psihijatrijske tretmane? Zato što je zaista duboko zagazila u probleme jer nije imala snage, nije imala možda ni podršku. Pazite, neke mnoge žene nemaju baš ni snage, ostaju do kraja sa nasilnikom, procenjuju da ih on zaista ubije, a ubija ih godinama. Polako, ali sigurno. Da. Vi koordinirate i na SOS telefonu, pa od kada, pomenuli smo da 11 godina postoji usluga, i odnosno udruženje, i kakve sve usluge pruže? Udruženje postoji znatno ranije, počelo je još od 1999. godine da radi sa uslugom SOS telefone, zapravo pruženjem psihološko-emotivne i pravne pomoći za žene koje trpe nasilje u porodici ili partnerskom odnosu, ali recimo 11 godina intenzivno imamo konsultacije na telefonu i radimo zapravo također te konsultacije i u ličnim odnosima. Ono što je važno da kažemo, recimo, da trenutno nas 6 volonterki tu radi na telefonu, bavimo se time i zakazujemo lične konsultacije u dogovoru sa korisnicama. Pitanje je koliko koja može i kada može da dođe. Pazite, to je veoma osjetljivo pitanje. U momentu kada ona možda može i kada može da izađe, da li s nekim može da dođe, da bude na neki način zaštićena. Može da se desi da je nasilnik prati, onda može da napravimo i još neki, da kažemo, ozbiljniji problem i da to nju zaista košta života, što mi ne bismo zaista, da kažemo, vole. Druga stvar, naše udruženje, recimo, pored toga ima i akreditovane seminare koji se bave edukacijom mladih ljudi na temu rodno zasnovanog nasilja, ali i edukacijom odraslih ljudi, zato što, recimo, kroz naše programe mi imamo program Moć promene, kako pomoći, kako organizovati grupe samopomoći za žene koje su preživjele nasilje u porodici ili partnerskom odnosu. Recimo, prošao je veoma veliki broj socijalnih radnika, veoma veliki broj policijskih službenika, kao i različitih drugih nevladinih udruženja, ženskih udruženja, odnosno volonterki koje rade na SOS telefonu. Postoji i naš akreditovani seminar Rad na SOS telefonu, koji je također akreditovan pri Ministarstvu za rad, socijalnu politiku i boračka pitanja. I također je prošao, oko 40 žena je trenutno obučeno
ponovo kažem, jer smo mi veoma velike obuke prošle i sa mrežom žena protiv nasilja, sa autonomnim ženskim centrom i stalno sarađujemo. Naše udruženje Fenomena također je, recimo, i koordinatorka mreže žena jugozapadne Srbije koji obuhvata Užice, Prijepolje, Novi Pazar, Tutin i mi kao koordinatorke. Recimo, Čačak nema svoje žensko udruženje, a s obzirom sada kada budemo govorili malo i o SOS liniji, reći ćemo kako mogu i žene da se jave. Znači, vrlo je važno da kažem i to da također udruženje Fenomena ima i svoj program DAF, upravo o kome sam ja nešto i govorila, u kome se mlade žene, da kažem, kroz socijalno preduzetništvo samo zapošljavaju. Najpre prođu obuku u našem udruženju, a onda dobiju neku vrstu finansijske podrške gde mogu, recimo, na svojim nekim porodičnim, na nekom porodičnom imanju da naprave neku svoju minimalnu fakturu ili neko poljoprivredno gazdinstvo, da počnu nečim da se bave da bi bile ekonomski nezavisne u odnosu na druge ljude. I važno je da kažem da je i par žena, mladih žena, upravo iz Moravičkog okruga tu uključen, što je bitno možda upravo za Čačak da se to negdje i čuje, da mogu i druge žene da se jave, jer ćemo ostaviti i kontakte gdje mogu da vide u stvari gdje mogu biti osnažene u nekom smislu te reči. I što je također važno, taj SOS telefon, eto, još jedna stavka koja nije kroz, recimo, Istanbulsku konvenciju ispoštovana. Bitno je da država potpisnica, znači konvencije, mora da ima nacionalnu SOS mrežu. Ona je i dan danas nema. Trenutno u fazi licenciranja je nekoliko udruženja, između ostalog i mi smo aplicirale i očekujemo svaku časa da nam stigne licenca. Neka udruženja kao što je recimo udruženje Užice, ženski centar Užice već ima privremenu licencu na 5 godina, zatim Vranje ima, Niš i tako dalje. Dakle, to je besplatna mreža, što je mnogo važno za one žene koje su također, kažemo opet, ekonomski zavisne od nekoga. Besplatna linija radi, mi radimo svakog radnog dana od 14 do 18 sati i pružamo besplatnu pravnu, psihološku i emotivnu podršku ženama kojima je potrebno. Po mogućstvu zakazamo, kažemo, i lične konsultacije, jer je to nekim ženama veoma važno. Kažu da se osjećaju prijatnije kada su u stvari sa volontirkom jedan na jedan, jer imaju tu neku vrstu prisnosti. Vrlo je važno da svaka volontirka, a jesmo, veoma solidarna i senzibilisana, i osnovno feminističko pravilo SOS telefona je bezuslovno verovati ženi. Jer zaista znamo da niko neće da pozove zato što mu se prohtelo da pozove. I da slaš. I da bi nešto manipulisao u tim momentima. I ono što je važno, kažemo, još uvek usluga ta licenciranog telefona zapravo ne postoji, državna mreža SOS telefona, zato što Ministarstvo za rad i socijalna pitanja je već treći put imaju konkurs. Dva javna konkursa su oborena od strane ženskih organizacija usled nekih nelogičnosti. To je već pravni deo i sada je obustavljen, nemamo nikakvu povratnu informaciju. A to bi bilo veoma korisno, kažem, još jedna stavka da mi ne poštujemo ni međunarodne, ani naše državne zakone. Jel možemo da kažemo i broj telefona? Naravno, SOS telefon je ne trpite nasilje. Evo imamo, znači besplatnu, 0800 35 00 36. Radi svakog radnog dana, dakle od ponedeljka do petka u periodu od 14 do 18 sati i upravo je tu uvek volonterka koja će da se javi da odgovori na određena pitanja. Mi, pored toga, recimo, u ovih 16 dana aktivizma, pošto smo ovako jedna organizacija koja je ipak vidljiva, bez obzira što lokalna samouprava, kažem, eto, finansijski nas dobro podržava, radimo i učešće žena u smanjenju rizika od katastrofa, što je jako važno, gdje smo, recimo, u određenim seoskim mesnim zajednicama organizovali radionice gdje su žene pokazale koliko su u stvari spremne i koliko mogu da pruže u određenim nekim uslovima. Da li su tu u pitanju vremenske elementarne nepogode, da li su to neke prirodne katastrofe,
katastrofe, ratove ili bilo šta, kako mogu. I također, recimo, držimo sada radionice sa srednjoškolkama i srednjoškolcima, opet na temu rodno zasnovanog nasilja, mogu da deću, recimo. I imamo sa također ženama opet u nekim seoskim mesnim zajednicama, opet ono nasilje nije tajna. Što znači da uvek imaju uslov. Paziti, tu uvek postoji ona mogućnost da li žena da se izrazi na takvim mestima. Pa kad ode kući, seoska sredina biće. Ali je mnogo važno raditi u stvari na njihovom samopouzdanju. Pomenuli ste dakle da se ni naši ni međunarodni zakoni ne poštuju, a jel se primenjuje i kakva stavka iz naših zakona? Ono što vidite, kažem, mi isključivo imamo tu podatke, znači baza podataka upravo je iz medijskih članaka. Kažem, pitanje koliko je ona zaista upotpunjena, jer još uvek ne znamo sve. Vidite da sam pomenula i dva neka slučaja u kojima se još uvek nije došlo do rešenja u sudskim sporovima da li je zaista bilo, da kažemo, porodično nasilje ili nije. Ne možemo sada da kažemo da se ne primenjuje. To sad zavisi opet od grada do grada. Zavisi od sredine u kojima neko živi. Ali ako ne postoji baza, onda mi samo u stvari baratamo, da kažemo, praznim činjenicama. Zato se u stvari tu nešto, da ne bismo manipulisali podacima, onda ćemo u stvari reći pitanje je koliko se ona zaista primenjuje. Pošto sam navela par nekih situacija u kojima se nije to desilo, onda nam je apsolutno jasno da ipak nešto kod nas škripi. Kakva je situacija, Vesna, sa sigurnim kućama i ukoliko žena odluči da ode, a pritom i povede i decu, koliko dugo tamo može da boravi i gde sve postoje sigurne kuće? E ovako, što se sigurnih kuća tiče, u Kraljevu smo svojevremeno bile na korak da dobijemo sigurnu kuću. I mi smo dobile, zahvaljujući tada odbornici koje je bilo u gradskom odboru, dobile besplatni arhitektonski plan i plac za kuću. Međutim, desio se zemljotres, predizborna kampanja i sada je mnogo bilo važno u stvari imati glasove za sebe. Sigurna kuća nešto nije bila nikome u planu što se tiče nekih političkih angažovanja, pa je sve to palo u vodu. Plac je ostao tu gde jeste, nerazrešen je u stvari. Na kraju je ispalo da se čak i ne zna ko je vlasnik, da li je opština ili nije. A naravno, arhitektonski plan stoji takav kakav jeste. Mi u Kraljevu nemamo sigurnu kuću. Recimo, najveća sigurna kuća se nalazi u Beogradu. Mi je imamo i u Kragujevcu. Šta je tu, kažemo, sigurna kuća? Ako se setimo, recimo, pre mjesec dana, da se desila neka određena situacija u sigurnoj kući u Beogradu gdje su određene poznate estradne ličnosti rešile da budu donatori i donatorke sigurnoj kući i onda su to htjele da se to medijski proprati. Koliko je ta kuća u stvari onda sigurna? Sigurna ako se zna lokacija. Ako je došlo 50 novinara i došlo je stotinak, recimo, taksista da dovezu te ekipe, ako su došle određene ličnosti da bi se tu videle, pa gde je tu siguracija? O čemu mi onda govorimo? Znači, to je postalo u stvari manipulativna radnja gde se u stvari manipuliše ljudskim životima. Ali da se, samo, prostite što vas prekidam, samo da se prisjetimo da je čak, čini mi se, i prošle godine suprug ubio na putu do sigurne kuće ili ispred sigurne kuće. I suprugu i dete. Da, i desilo se ispred centra za socijalni rad. Također da je suprug ubio i suprugu i dete i pretio je. Što je najgori slučaj kad kažemo, pazite koliko se primenjuje. Žena će više puta da se pojavi u policijskoj stanici i da kaže on mi preti. On je rekao ovo ili ovo što može da ugovori na radnju. Može da se desi da je on njoj pretio recimo i putem maila, poruke, društvenih mreža, svejedno. Mora da se uzme u obzir. Bude ono, ma neće ti on ništa, on to tako. E, kad se desi... Ko je onda kriv? Pa žena što se nije prijavila na vreme. Eto. Znači, jer, nažalost, mrtva usta više ne govore. I to je to. Žena može da bude u sigurnoj kući određen vremenski period. Kada mogu da se pruže određene usluge. Ali ona ne može tu da ostane za trajno. Žena koja, recimo, ne radi, nema stambeno pitanje rešeno, nema rešeno pitanje posla, ima malu decu, najčešće se, nažalost, vrati nasilniku. A kad se vrati,
Onda bude još gore, ali tako? To je, jer kaže se u prosjeku, je neko istraživanje ukazuje da se neke žene do 13 puta vraćaju istom čoveku, istom nasilniku. Iz različitih razloga koje smo malo prepominjali. Na kraju kažemo, pazite, on nju ubeđuje da je voli. Nismo sve iste. Svaka žena je posebna priča. Ima onih koje su hrabrije, koje lakše podnose. Mi na telefonu nikako ne smemo da savjetujemo. Nismo mi neke koje će da... I ja bi to ovako. Da, naše je da ženu podržimo. Da ona može nekome da kaže da joj je teško. Da joj se ukaže, recimo, na problem koji ona može da se obrati tome. Ili je potrebna pravna pomoć, ili treba da se javi policiji. Ali sigurno ne mogu ja da kažem, e, ja ću pozvati policiju umjesto tebe. Ja onda vršim dodatno nasilje. Nju će muž kod kuće da maltretira i će kaže, e, ja bi to ovako. Ne mogu ja da budem sigurno bolje, da bolje poznajem život. Ja ne kažem, mnoge ostaju i mnoge nam ostanu nekako, tu negde nam ostane trag da nam je veoma teško, znamo da je dalje trpi nasilje. Ali nismo uspjele da je senzibilišemo, da uspe da se izbori. Šta ćemo sa ženom koja je depresivna, koja ima određene psihijatrijske probleme, nemoćna je. Vi znate, ljudi koji imaju psihijatrijske probleme uzimaju jake doze lekova. Oni više nisu ni fizički mnogo, ni jaki, ni spremni da se suprotstave nečemu. Znači, uglavnom stihijski, propadaju do kraja. To je ono što treba stalno govoriti. I kaže, mi ne dajemo savjete, ali pružamo pomoć da može da se osnaži, da u određenom trenutku možda nekad i odluči da odatle izađe. E, upravo to i moje sljedeće pitanje. Dakle, naveli smo sve ono zbog čega žena ostaje. Ili boli partnera, ili zbog dece, ili je ekonomski zavisna od njega. Pa eto, kako takve osobe da se osnaže, da zatraže pomoć i kome zapravo prvo da se obrate? Da li vas prvo da pozovu da bi dobili neki vetar u leđa, recimo? Što se nas tiče kao SOS službe, ja sam upravo govorila da smo mi senzibilisane i da smo prošle mnoge obuke, bilo u institucijama, bilo u nevladinim i neformalnim obrazovanjima. I dakle, one mogu da se pojave i da se jave nama u smislu psihološko-emotivne podrške i pružanja besplatne pravne pomoći. Mi ne možemo nju da zastupamo na sudu, da se odmah to jasno postavlja. Ali može da se posavetuje kome može da se obrati. Nekada je i to veoma važno. Jer pazite, imate ženu koja je recimo višestruko diskriminisana, Romkinja je. Možda je osoba sa invaliditetom. Ima jezičku barijeru. Ne zna dobro jezik. Govori romski, ali ne mora da zna srpski. Niko to nije ne zahteva. Kome da se javi? I na koji način da izgleda? Šta ćemo sa osobom koja je gluvo nema? Recimo, nemamo tumača u Centru za socijalni rad, nemamo u zdravstvenom centru. Šta ćemo uraditi sada sa ovim slučajima, recimo, žena koje su kupljene u Albaniji da bi sklopile brakove u nekim našim seoskim ili prigradskim sredinama. Također imamo saznanja da i određen broj žena također iz te populacije trpi nasilje. Ona ima jezičku barijeru. Ona se udala najčešće u selo gdje niko ne razume. Ona je obično druge veroispovesti, znači uglavnom nije pravoslavka. Mnoge su živele veoma, veoma siromašno, ne mogu da se vrate, recimo, tim svojim primarnim porodicama, jer su oni njih i prodali zapravo da bi oni tamo preživjeli. Ili ako ode, ne može da povede dete. Obično dobiju decu. Imaju postporođajne psihoze. Njima je potrebna velika pažnja. A one non-stop doživljavaju dodatno nasilje. Dodatno. I na kraju, znači, takve žene propadnu. Mnogo je važno da mogu da se jave, da im se pruži upravo ta vrsta podrške, da one znaju da nisu same, da one znaju da ima neko ko bi zaista o njima brinuo. Ne kažem sad da će svi da postavi pitanje, pa da, danas je novac taj koji sve u stvari rešava. To je činjenica, da je novac potreban i da ga mi kao udruženje nemamo. Ali ako možemo da ju uputimo na pravnika koji će joj možda pomoći da u određenom trenutku za besplatnu besplatna pravna, jel postoji to? Da, još uvek se radila, uglavnom su pravnici i advokati radili preko projekata. Oni su pružali besplatnu pravnu pomoć određenoj ženi, ali su zato imali nadoknadu iz nekih drugih fondova. Kad nema, uglavnom, mi za sada imamo jednu advokaticu iz Kraljeva, Jasnu Kolaković, ona je voljna. Ali pazite, i tu mora da budemo jako oprezni. Kome je zaista
ta besplatna pravna pomoć neophodna. Može da se javi žena koja je možda materijalno ipak obezbeđena. Da. Znači, još uvek i tu mora da budemo vrlo, vrlo oprezne koja je zaista prioritet, a i ona nije u situaciji da svakoj ženi pruži pomoć. Pitanje, pazite, i to je jedno pitanje koje ona mora da podnosi. Ne može da ona bude neko ko će non stop raditi to. Postoje oni momenti kada se sve mi u određenom trenutku potrošimo na tom telefonu. Jer ja ću danas primiti gomilu informacija neprijatnih. Gde neko pati, gde je neko pretučen, gde neko nema da jede, gde neko nije obuven u ovim hladnim uslovima. Ako sam ta koja godinama radi kao volonterka, sigurno da me to negde boli. Ja moram najprej da si ja kao volonterka i bilo koja naša koleginica, sve mi koje tu radimo, mi moramo da postavimo negde neki limit koliko možemo da izdržimo. Ima žena koje su se pojavljivale da budu volonterke, ali u određenom trenutku su morale da odustanu. Jer one više nisu bile u situaciji da podnose taj veliki teret. Jer osjetljive su, ne mogu da izdrže. Zato imamo vrlo često obuke i vrlo često imamo također neke naše sastanke gdje u stvari imamo sastanke sa psiholozima, svejedno je znači, ili nekim savjetnicima gdje mi imamo neke ventile. Gdje ćemo također moći da ispraznimo te neke negativne emocije koje su se nagomilavale da bismo mogli dalje da pomažemo toj nekoj ženi koja je zaista to jako neophodno. A ima ih zaista, nažalost, pazite. Ima i onih, ne možemo da kažemo da sigurno u jednom određenom nasilju nema. Ima sigurno. Pitanje je koja može da se javi, da li sme da se javi. Ako mi danas nije zazvonio telefon za 4 sata, to ne znači da ću da odem srećna kuća, uvijek danas nema nikoga. Možda je, ne daj Bože, neka pretučena na smrt nije došla do telefona. Vesna, neiscrpna tema i nažalost sve prisutna, ali evo za kraj jedno pitanje. Kako ste vi kao profesorka se odlučili da pomažete ženama? Da bi neko bio, bavio se nekim aktivizmom ili volonterizmom, mora da bude rođen da voli sve ljude oko sebe. Znači, ja kažem malo pre, pazite, zvecka nam se stalno oružjem. Mi stalno strahujemo da će biti rata. I stalno ga ima na Balkanu. Trpi ona žena u Bosni, trpi ona žena u Makedoniji, trpi ona u Srbiji. Ja sam se sad vezala za Srbiju, eto, to je, da kažem, naša matica, pa je nekako tako. Uvek sam volila da pomognem ljudima. I to mi je nekako bio motiv, da li će to biti Crveni krst, da li će to biti ovo ili ono. Drugo, ja volim otvoreno da govorim u stvari o tom nasilju. Možda sam ga i ja prošla. To je nešto što stoji sada van ove priče i van ovih okvira. Srećna sam ako znam da je danas neka žena zvala i rekla, bilo mi je važno samo da se čujem sa nekim i da taj neko zna da mi je teško. Da me sasluša. Zar to nije dovoljno? Ako je čovjek, čovjek. A treba da budemo ljudi. Sve nas je manje, nažalost, iz različitih razloga. Hajde da svaki dan neko učini neko dobro delo. Kao profesor, kad sad ću da kažem Duško Radović, svi bi ljudi mogli da budu dobri, samo niko neće prvi da počne. Evo, moje udruženje je počelo prvo u gradu. I mi uvek pozivamo, ne moraju sve žene da budu volonterke. Mogu da budu pridružene članice. Da budu sa nama na ulici, na trgu, da zagovaraju u stvari priču da ne treba da bude nasilje u porodici. Što nas je više, lakše ćemo se izboriti. Sporadično je to nekako teško, ali na kraju krajeva iznese si taj teret u životu. Hvala vam najlepše što ste bili gost regionalne televizije. Hvala i vama što ste nas pozvali i što smo, eto, ovako kratko, da kažem, vrlo kratko, jer o ovome bi zaista moglo da se govori. Ovo su samo načete teme onoga šta bismo još mogli da govorimo. Tako, i da bude još jedan apel na državu i na institucije relevantne, da se pozabave. Ako je moguće, onda smo ih evo pozvali ovim putem. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, još jednom da ponovimo broj SOS telefona, dakle to je 0800 35 0036. Vama, dragi gledalci, želim laku noć.